Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Aktuelno, u kojoj je tema kako Loznica nastavlja dalje nakon perioda vanrednog stanja i borbe protiv virusa korona. O tome će za nas govoriti gradonačelnik Loznice, Vidoje Petrović. Dobrodošli u emisiju. Hvala lepo, bolje vas našao. U ovoj emisiji će se mene pitanja postavljati i kolege. Saša Trifunović iz Lozničkih novosti, Zoran Živanović, Lotel televizija i Miroslav Mijatović, portal Loznica Info. Dobrodošli. Hvala. Kao što rekoh na samom početku, tema emisije je kako dalje nakon perioda koji je za nama. Gradonačelniče, prošao je period vanrednog stanja, teška borba protiv virusa korona. Najvažnije je bilo sačuvati zdravlje i živote ljudi. Ali ono što je takođe važno jeste da je taj period u većoj ili manjoj meri uticao na sve segmente života, pa tako i na ekonomiju, ono što je važno, od čega ćemo živeti, kako ćemo dalje. Gde je Loznica sada nakon tog perioda i kuda idemo dalje? Pre svega želim da kažem da smo mi zaista kroz ovo jedno užasno teško vreme prošli jako dobro, zahvaljujući pre svega jednoj izuzetno visokoj svesti naših građana. Ja to bezbroj puta ponavljam i uvek ću ponavljati i drago mi je da to nije samo nešto što sam ja primetio kao neko ko svaki dan živi i radi sa svojim sugrađanima, nego i mnogi sa strane i predstavnici vlade i države, i to je jako dobro. Dakle, naši građani su se sve ovo vreme ponašali veoma, veoma odgovorno. Zahvaljujući tome, evo ja mogu da kažem da mi danas imamo do danas 39 lica koja su bila pozitivna na koronavirus. Od 39 njih 37 je izlečeno, 30 u potpunosti, 7 očekuje se još ponovljen test, dakle negativni su na virus. Imamo samo 2 lica koja su na hospitalizaciji. Dakle, to je u ovom momentu najvažnije, dakle, da je sačuvano zdravlje. Na našu sreću nismo imali tragične ishode, ishode sa smrtnom posledicom, i to je dobro. U tom periodu mislim da su i građani i da smo se trudili i na nivou lokalne zajednice, odnosno gradske uprave, na nivou gradskog štaba za vanredne situacije, da zaista preduzmemo sve što je moguće zajedno sa svim ostalim strukturama, zdravstvenim radnicima, policijom, našim javnim sektorom, dakle, da budemo tu od koristi i pomoći našim sugrađanima. I ono što naravno ne mogu da ne istaknem i ovog puta, jednu veliku zahvalnost volonterima kojih je bilo sa različitih strana, od nestranačkih ličnosti, pripadnika pojedinih političkih opcija, ali u ovom slučaju svi su radili pod jednom zastavom, zastavom grada Loznice, i svi oni su imali jednu časnu, poštenu nameru da pomognu onima kojima je pomoć potrebna. Također moram da i ovoga puta istaknem, jer to čini mi se na jedan konkretan način upravo govori o nama, o Lozničanima, da istaknem naše privrednike, pa i ugledne pojedince koji su dali svoj doprinos. Mi smo, evo, sa današnjim danom podelili 13.668 paketa pomoći. Mi smo imali 23 naša mlada sugrađana koji su psiholozi ili pedagozi i koji su bili na raspolaganju našim sugrađanima u call centru da se razgovara i tako dalje. Dakle, duboko sam uveren i tvrdim da smo, evo, u jednom teškom vremenu se pokazali svi zajedno u najboljem svetlu i da je to jedan dobar obrazac po kojem treba nastaviti da organizujemo i vodimo društveni život na nivou grada Loznice. Vi ste jako lepo primetili, ovo je iza nas, možemo biti u potpunosti zadovoljni. Pred nama je ipak nešto složenije vreme. Dakle, ovo stanje je ostavilo određene posledice i u našem gradu i u našoj zemlji, i zašto ne reći planetarno, dakle globalno. Jer je
imalo i takav karakter. Dakle, Svetska zdravstvena organizacija je upravo zbog toga i proglasila pandemiju. A onda svaka država i svaka vlada u skladu sa svojim ustavom, u skladu sa preporukom svoje struke je preduzimala niz nekih mera, preventivnih pre svega, kako bi u najboljoj meri sačuvala svoju populaciju, svoje stanovništvo. Dakle, ovdje će se najviše odraziti pre svega na privredu, jer neke privredne aktivnosti su se odvijale ili u ograničenim restriktivnim okolnostima ili su imale čak i prekid u trajanju vanrednog stanja ili dela vanrednog stanja. Na nama je da kroz set mera, kako onih koje je preduzela naša država i naša vlada, tako i mi na lokalu, ja sam više puta isticao da sam odmah na početku formirao tim za ekonomska pitanja i naravno na jednoj od konferencija najavio da ću vrlo brzo izaći sa tim merama. Mi smo sasvim tu pri kraju da izađemo sa jednim setom mera koji će svakako u okviru naših mogućnosti, realnih budžetskih mogućnosti, koji će u skladu sa određenim propisima i sa našim nadležnostima moći itekako da koristi našim sugrađanima. Ne mogu, a da ne kažem jednu činjenicu, da je ipak u ovom vremenu bez posla ostalo 203 naša sugrađana. Dakle, to je privremeno. Ako se uzme karakter ove situacije i uslovi u kojima se našla privreda, to u odnosu na neke druge sredine i u Srbiji i izvan Srbije, u daleko razvijenijim zemljama sa neuporedivo jačom ekonomijom i privredom, nije zabrinjavajuća brojka. Dakle, tu ćemo učiniti sve da pomognemo tim ljudima, da pomognemo tim porodicama, a rekoh da smo zaista uspostavili odličnu komunikaciju i napravili jedan, rekao bih, odličan obrazac kako da na nivou naše zajednice razgovaramo, kako da tragamo zajedno do najboljih rešenja i da to radimo u duhu tolerantnosti, međusobnog uvažavanja i jednim primerenim jezikom koji je bar do sada bio. Ova pandemija je naš grad zatekla u momentu velikih radova u opštoj bolnici. Koliko se može primetiti, već su neki pri kraju. Jel možete da nam kažete kad se očekuje da ti objekti budu u funkciji i još nešto malo detaljnije? Ja sam pre nekih desetak dana sa grupom saradnika i sa predstavnicima izvođača, projektanata, projektantske kuće, nadzora i, dakle, tu je u pitanju konzorcijum i grupa podizvođača, obišao kompletno bolnicu, opštu bolnicu, dakle, pre svega hirurško-ginekološki blok, koji se radi i čija je vrednost radova negde oko 1.200.000.000 dinara. Obišao sam interno odeljenje, obišao sam grudno i neuropsihijatriju. Dobili smo čvrsta uveravanja da će do početka juna meseca ti radovi biti u potpunosti završeni. Ono što sam video zaista deluje fantastično. Deluje pomalo nestvarno na naše prilike, za naše prilike i za ono stanje u kojem se nekada isti ovi objekti nalazili. Dakle, tačno je da je došlo do pomeranja tih rokova, ostaje nam opremanje kompletno bolnice i ona će se sukcesivno opremati kako sa krevetima, postojećim inventarom i upravo tako i sa tehničkim sredstvima i uređajima koji se koriste u pogledu dijagnostike u medicini, u različitim granama medicine i na različitim odeljenjima. Dakle, tako da ovo po zahtevu vrha države i samog predsjednika i premijerke i resornog ministra u narednih godinu i po dana treba da bude u potpunosti završena bolnica, dakle kompletno. Trenutno se radi projekat za treću fazu. Treća faza podrazumeva sve ostale objekte u krugu bolnice, da ih ne nabrajam,
uključujući takozvano parterno uređenje i samu ogradu. I to će biti prva u potpunosti rekonstruisana opšta bolnica u Srbiji i jedna od šest, među šest najboljih i najsavremenijih. Nama ide na ruku što je to bolnica takozvanog paviljonskog tipa. Dakle, nije smeštena kompletna bolnica u jednom objektu, nego u više, i to na neki način omogućava da lakše, dakle, kao kad vršite rekonstrukciju neke ulice pod saobraćajem. Mi smo ovde sve vreme imali radove, a da su u pojedinim delovima tih objekata morali da ostanu neki bolesnici, neki pacijenti, zdravstveno osoblje, i mislim da svi mi dugujemo jedno veliko hvala na strpljenju i na naporima koje su uložili zdravstveni radnici koji su radili u izuzetno složenim uslovima, ali isto tako i na razumevanju pacijenata, jer znate, čovjek kada je bolestan, teško je od njega tražiti i prosto neprimereno da ima razumevanje, jer dovoljno je to samo što je bolestan. Ali evo, kažem, idemo, i to je za ponos svih nas. Voleo bih, ja sam čak rekao da se uradi jedno snimanje tog celog prostora, da se vidi. Bojim se da ponekad, ili da dobar deo naše populacije iz objektivnih razloga i ne zna šta sve dobro imamo u svom gradu. Nije meni cilj nikakav marketing tu bilo koga i bilo čega, nego da budemo svesni, više ćemo ceniti jedni druge, više ćemo voleti svoj grad, više ćemo se boriti da svako od nas da nešto za svoj grad. Što naravno nijednog momenta, bar po mom poimanju, jednog društvenog života u ovom gradu ne isključuje pravo i potrebu i za kritičkim odnosom, jer bit ćemo bolji posle toga. Ali da to bude potkrepljeno pre svega konkretnim činjenicama i da napravimo jedan balans. Znate, kao u odgoju dece, u vaspitanju, ne možete samo da ih kritikujete. Morate da im kažete šta je kod njih dobro. I da to što je dobro razvijate, unapređujete, da povećavate odnos dobrog i onog što je manje dobro ili eventualno loše u nekome ili u nečemu. Jer ako idete iz krajnosti u krajnost, gubi smisao, ima destruktivan karakter, zaustavlja proces. A mislim da proces u kojem se nalazi Loznica ne sme da stane. Pored tih radova u opštoj bolnici, takođe su nastavljeni radovi u vreme pandemije kada su pitanje infrastrukturni radovi, asfaltiranje ulica u gradu. Koliko je konkretno urađeno? Koliko ima još u planu? Moram da vam kažem da sve više imamo dobrih primera gde nam se građani obraćaju, gde zaista iskazuju svoju vrstu zahvalnost za ono što je urađeno. Imamo i slučajeva gde građani s pravom ukazuju na određene propuste u radu, gde ili izvođač nešto nije dobro uradio, ili je nadzor propustio da ukaže, pa mi naknadno dajemo naloge da se to upodobi, što bi rekli, da se uradi kako treba. Vidite, evo, mi smo u toku prošle i evo za nekoliko meseci ove godine oko 50 kilometara uradili novih asfaltnih puteva. Doduše, u tu brojku ulazi i rekonstrukcija bulevara Dosta je Obradovića. Recimo, ako se uzme njegova dužina, 4 saobraćajne trake, trotoari, sve ono, to je ravno kao nekih 7-8 kilometara, recimo, standardnog puta. Uradili smo oko 500 novih parking mesta, od čega 300 takozvanih blokovskih u novom naselju. To je pre svega za naše sugrađane da u okviru svoje stambene zgrade i u neposrednoj blizini mogu da po izuzetno povoljnoj ceni iznajme parking mesto i da ono uvek 24 časa bude rezervisano samo za njega. Od tih 500, 300 je blokovskih i preko 200, nešto manje od 300 je blokovskih i negde oko 212 su urađena u bulevaru
110 je u bulevaru Dositeja Obradovića i 102 će biti novo izgrađena, u toku su radovi. Ja se nadam u narednih nedelju, dve, da će to biti okončano u ulici Georgija Jakšića. Dakle, jako puno. Radili smo jedno novo igralište. Dakle, jako je važno da za mlade ljude stvaramo uslove. Ovih dana ćemo intenzivirati izgradnju i drugih sportskih sadržaja. Svesni smo činjenice da u ovoj godini mnogi neće biti u prilici iz objektivnih razloga i preventivnog karaktera zbog očuvanja ličnog zdravlja da odlaze na odmore izvan naše zemlje i na svog grada. Mi ćemo se potruditi da omogućimo što više i sportskih, i kulturnih, i svih drugih sadržaja za potrebe i naših sugrađana i onih koji tradicionalno dolaze u ovaj grad. Dakle, da prosto privučemo. Tu je još puno. Recimo, evo, mi smo u ovoj godini izdvojili preko 3 miliona evra za ove infrastrukturne projekte. To samo govori da, zahvaljujući povoljnom trendu i rastu privredne aktivnosti, mi imamo prostora u budžetu da i sopstvenih sredstava značajno ulažemo, a naravno tu je jedna ogromna pomoć o kojoj sam više puta govorio sa centralnog nivoa od strane države, koja zaista nikada, odgovorno tvrdim, nikada u istoriji ovoga grada nije bila ispoljena u toj meri. I to je nešto zbog čega treba da budemo ponosni, da smo uspeli da konačno Loznicu postavimo na mapu Srbije, tamo gde je mesto. U prošlosti, kroz različita značajna istorijska dešavanja, koji su uglavnom imali karakter opredeljenja sudbine ove države, građani Podrinja, Jadra, su uvek se odazivali na poziv države. Ali, nažalost, u mirnodopskim vremenima nismo imali dobro snalaženje, nismo imali dobru politiku da uspostavimo tu konekciju sa centralnim nivom vlasti i da shvatimo jednu stvar, da mi dobijemo mandat da vodimo društveni život na nivou lokalne zajednice, a da ostavimo malo globalnu politiku, visoku politiku za neke druge koji su za to dobili mandat. Tako da, mislim da smo na odličnom putu i da se stvari odvijaju u dobrom smeru. Vraćam se na početak vašeg pitanja. Tačno je, mi sada ne možemo, i to ne može niko u svetu, da u potpunosti predvidimo koliko će to ovo stanje uticati. Ono će imati uticaj, sve to povezano. Dakle, imat ćemo, mi lično na lokalu nećemo imati neke posebne probleme. Imamo apsolutnu likvidnost u budžetu, imamo dobar jedan domaćinski odnos, u poziciji smo da izmirujemo sve potrebe budžetskih korisnika i to je nesporno. Ali, mnogo toga će zavisiti od kretanja u zemljama Evropske unije, pa ako hoćete i šire. Ja sam jednom prilikom, čini mi se i ovdje kod vas, rekao, recimo, mi imamo američku kompaniju Adient, koja i kinesku kompaniju Mint, koji su kod nas već tu uveliko prisutni i koji će biti jedan snažan generator ekonomskog razvoja Loznice, ali recimo deo svog proizvodnog asortimana oni plasiraju za fabriku automobila Renault, ali čije je sedište u Španiji. A videli ste kroz šta je Španija prošla? I sad to je nešto što mi ne možemo da u ovom momentu predvidimo. Mislim da će ti pokazatelji iz meseca u mesec davati neke nove elemente koji će nam dati predvidivost kretanja u privredi sa mnogo većom verovatnoćom. Jer sada sve što bih neko rekao onako da zakuje decidno, bojim se da bi rizikovao da to bude paušalno. Jer imate mnogo elemenata i faktora koji će uticati. Ali svakako da ne treba da budemo izuzetno zabrinuti. Dakle, idemo mi dobrim putem. Evo, ja bih se nadovezao na ovu priču koju smo već pričali, imam nekoliko pitanja, ali kada je u pitanju lokalna infrastruktura, koliko su vam pomagale javne rasprave o budžetu? Vidimo da se Loznica zadnjih par godina ponovo vratila
tim javnim raspravama o budžetu gde građani imaju prilike da iskažu svoje želje i pošto sam u toj temi, znam da je Loznica i prednjači u Srbiji kada je u pitanju broj tih javnih rasprava. Druga stvar je, vidimo, upadljivo je pojavljivanje sve više biciklista, što mene lično raduje. Da li Loznica to infrastrukturno razmišlja da prati, recimo, sve veću potrebu građana Loznice za biciklima i za vožnju biciklima, i možda da nam kažete nešto o ovim velikim infrastrukturnim projektima, a verujem da građane to zanima, dakle šta će se dešavati nakon ovog perioda sa stadionom, brzim putom, stanicom za prečišćanje otpadnih voda, možda sam nešto propustio, hvala. Što se tiče javnih rasprava, verujte mi, svaki dijalog sa građanima, sa nevladinim sektorom, dakle, je od neprocenjive važnosti i značaja. Koliko god bili upućeni u neku oblast, vladali materijom, imate onaj subjektivni doživljaj objektivne stvarnosti. Definicija istine. Šta je istina? Subjektivni odraz objektivne stvarnosti. Dakle, to je jako važno. Mi mislimo sa jednog strateškog nivoa na poziciji lokala i za lokal. Građan gleda iz svog ličnog ugla. Šta ja imam od toga? I onda moramo naći neku meru. Ne možemo da ne čujemo svoje građane, jer ovo što mi radimo ima smisla ako to građani podržavaju. Upravo kroz takve rasprave, debate, dijaloge, prvo informišemo, što je jako važno, drugo dobijamo korisne sugestije ili dobijamo potvrdu za nešto što je dobro. Dakle, nešto što je dobro mnogo znači kada dobijete potvrdu od građana, je to dobro. Nešto što treba eventualno korigovati ili nije dobro, takođe je jedna odlična sugestija. Tako da kažem da smo došli do jednog novog kvaliteta u jednom društvenom životu u ovom gradu. Da razgovaramo, da je to transparentno, i onda se smanjuje prostor za one koji bi da mute vodu. Koji bi da koriste društvene mreže, da varaju, da lažu, da ne znam šta, i ne bi govorio neke teške i ružne reči. Dakle, prosto to je izuzetno korisno. Kad je u pitanju ovo, ja sam malo pre govorio o nekim infrastrukturnim projektima, pre svega putevima, parkinzima, recimo, evo, mi smo radili takođe u ovom periodu prošle godine i za ovih nekoliko meseci ove sezone, kažem, građevinske, gotovo 5 km pešačkih staza, nešto manje od 3 km u Lozničkom polju, znači sa dve strane ulice u Drinskoj ulici, oko 2800 metara, tu je pri kraju, nije sve završeno, ali tu je pri kraju su radovi. Uradili smo oko 2000 metara u Bakar Milosava. Ono što je za nas mnogo važno, izuzetno važno, to je da konačno grad povežemo sa Tršićem. Dakle, od dela na lokacije gde se nalazi svečana sala Slavija, na ovom magistralnom putu Valjevskom, pa skroz do saborišta. To nam je od jednog značaja i to je sad nešto na čemu radimo. Radimo na rešavanju imovinsko-pravnih odnosa, pošto nemamo slobodnog zemljišta koje je u javnoj svojini, nego je privatno. I tu radimo, ima veliki broj korisnika toga, malo je to složeno sad naći neki zajednički imenitelj, imamo i zakonska neka ograničenja, ali ćemo, nadam se, uspešno to rešiti i to je nešto što nam predstoji da takođe radimo. Moramo, prosto to je potreba jednog današnjeg čoveka i pre svega zbog načina života. Dakle, kretanje, zdrav život je i te kako nešto poželjno, ne samo ishrana, nego i neki zdravi stil života koji porazumevaju što više rekreativnih sadržaja, što više sporta i za mlade i za prosto ljude u svakom životnom dobu. Treće pitanje ste rekli za neke krupne infrastrukturne projekte. Dakle, kad je u pitanju realizacija tih projekata, mi u ovom momentu apsolutno nemamo, pošto se finansira sa centralnog nivoa od strane države i vlade, preko kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, nemamo ni jedan projekat koji je skinut sa liste. Posjetit ću od stadiona, po standardima UEFA 4, zatim postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, završetka kompletne bolnice, izgradnja novog obdaništa na lokaciji osnovne škole Kadinjača 2 u Lozničkom polju, i ostali infrastrukturni projekti, sada da ih ne nabrajam. Elektroenergetska infrastruktura mnogo je. Hvala vam na tom pitanju, to je izuzetno važno. Preko 2 milijarde
dinara država Srbija je na području Loznice uložila u podizanje energetske infrastrukture. To je dovoljan pokazatelj o kretanju naše privrede, pre svega za potrebe privrede, a da ne ugrozi dobru snabdevenost naših građana i domaćinstava. Dakle, pre svega kroz izgradnju novih trafopostrojenja, kao što je slučaj sa trafopostrojenja Loznica 2 na lokaciji Radulački put, železnička pruga, kao što je rekonstrukcija ili, da, rekonstrukcija trafopostrojenja u Lešnici i još nekih izgradnja novih u niskoj zoni. Dakle, to je odličan pokazatelj. Ako se tome doda i korišćenje prirodnog gasa, onda smo mi zaista na jednom odličnom, odličnom putu. Ja očekujem da mi negde već sada početkom juna zvanično i svečano otvorimo jednu fabriku, da do kraja meseca otvorimo i drugu novu fabriku, mislim na Adidamint, takođe da otvorimo i pusti se u rad trafostanica Loznica 2. Dakle, to su ogromni projekti koji znate koje su investicije i koji red veličina. Ako pričamo o trafostanici Loznica 2, tu je red veličina negde oko 4 miliona eura ili nešto manje od 500 miliona dinara. Dakle, prosto to su ogromne investicije. I to je nešto dobro. I mi zaista možemo biti zadovoljni da smo uspeli u ovom vremenu da obezbedimo pre svega visok nivo projektne spremnosti. Ne možete dobiti novac. Taj novac ne leže na budžet grada Loznice. Taj novac se plasira izvođačima ili dobavljačima nakon obavljenog posla. On ne prolazi kroz budžet grada Loznice. Znači, ugovaraju se poslovi, projektno je finansiranje i to je nešto za što su trebale godine napraviti tim. Pogledajte kako je industrijska zona. Lepo je vidjeti stotine i stotine automobila, kompletno popunjen prostor. Nemamo problem kada se nekada u prošlosti ili pre nekoliko meseci pola Srbije gušilo u smogu, u velikoj koncentraciji zagađenih čestica i tako dalje i tako dalje, mi taj problem nismo imali. Dakle, mi smo sve te stvari. Tehnologije i fabrike koje dolaze su u potpunosti usklađene sa svim standardima koji definišu oblast zaštite životne sredine i bezbednosti i zdravlja ljudi. Kada je u pitanju grejna sezona i obavljanje te vrste, pružanje te vrste komunalne delatnosti našim građanima, naša toplana je već od 50 godina i sve toplane su na prirodnom gasu, ekološko gorivo. Dakle, išli smo po mnogo čemu nekoliko koraka ispred drugih. I završit ću po ovom pitanju jednom konstatacijom. Svi privrednici, ekonomisti i ljudi koji se bave ovom problematikom su na stanovištu da biste jednu urušenu privrednu sredinu ponovo podigli na zelene grane, na zdrave osnove, treba vam u idealnim uslovima najmanje od onoliko godina koliko se ona urušavala. A mi smo uspeli i mnogo pre. Bili smo u petoj, zadnjoj grupi po stepenu razvijenosti, sada smo negde tu već, mislim da smo već u drugoj grupi. I idemo ka vrhu. Ono što je sada veoma važno, evo, leto je pred nama, letnja sezona, i ono što je priča i sa vrha države i iz Ministarstva turizma jeste letujmo u Srbiji. Dakle, da iskoristimo sve one lepote koje ima naša zemlja, ali da na taj način naravno pomognemo i našim turističkim radnicima i svima onima koji su u turizmu. Šta je ono što Loznica može da uradi? Već ste malo prepomenuli da će biti događaja koji će privlačiti pažnju svih generacija da ostanu ovde, da ih da učestvuju, da gledaju. Imamo sjajne resurse, imamo našu Loznicu, Tršić, Tronošu, Banju, Koviljaču, prelepi Banjski park. Koliko je novca uloženo u sređivanje Banjskog parka, da podsjetimo malo i na to? Turizam je jedna od
tri osnovne privredne grane i čini okosnicu razvoja našeg grada, dakle, industrija, turizam i poljoprivreda. Naravno, poštujući sve, da kažem, mere, preventivne mere zaštite životne sredine, moguće je pomiriti i industriju, i poljoprivredu, i turizam. Na kraju imate mali milion zemalja koje su industrijske sile, ali koji isto tako imaju ogromne prihode na godišnjem nivou po osnovu turizma. Mi smo značajno unapredili turističke sadržaje i mogu odgovorno da kažem da zaista sve one priče da je turizam samo resurs koji nije iskorišćen, mislim da sada već ne odgovaraju istini. Uspeli smo da jedan značajan resurs zvani turizam sa izgradnjom novih sadržaja i sa novim turističkim proizvodom na turističkom tržištu značajno unapredimo i da po tom osnovu se ipak ostvare značajni priliv sredstava na nivou grada. I to osete i naši hotelijeri, i naši ugostitelji, i naši trgovci, a boga mi i u budžetu grada, po osnovu boravišnih taksi i svih tih naknada koje se slivaju u skladu sa zakonom. Naravno da smo mnogo ulagali i da mnogo ulažemo, ja ću ponoviti da samo na godišnjem nivou za održavanje onog parka u Banjikoviljači izdvajamo oko 25 miliona dinara. Da su to ogromne sredstva, ali to je ponos i Banje i Loznice i to je svakako jedan od nekoliko najlepših parkovskih kompleksa u Srbiji. Međutim, to nije jedino. Mi vodimo zaista izuzetnu brigu i o Tršiću. Imamo izgrađen naučno-obrazovni kulturni centar koji zaista je posle toliko decenija i decenija, posle toliko godina konačno sagrađen. Uspeli smo da osnivač bude država, odnosno Vlada Republike Srbije. Imamo snažnu podršku. Dakle, prosto grad Loznica krupnim korakom ide napred. Najbolja potvrda toga za mene kao Lozničanina, kao nekog koji je u mandatu gradonačelnika, jeste i jedan briljantan odziv naših mladih sugrađana, akademskih građana, koji su završili i osnovne studije, a posle toga ili master, ili posle diplomske, dakle 41 od njih je sa negde oko stotinak do sada se javilo, prvih 18 je uključeno u rad, oni će sada da obiđu, da posete ovo sve, podeljeni su u grupe, počinjemo sa njima u okviru programa da realizujemo prvi projekat koji se zove Loznica u budućnosti. Dakle, oni će na temelju upoznavanja postojećeg stanja u oblasti turizma, evo o njemu smo sad pričali, poljoprivrede, obrazovanja, industrijske proizvodnje u metalskoj, drvoprerađivačkoj, prehrambenoj, nekoj drugoj oblasti, tekstilnoj i tako dalje, automobilskoj. Kada upoznavanjem stanja, skeniranjem, baviti se analizom, a onda na osnovu toga, uvodeći neke druge parametre iz neposrednog poslovnog okruženja, iz iskustva poslovnog sveta koji je znatno iznad nas u naučno-tehnološkom smislu, praviti projekciju kretanja Loznice u narednom periodu na srednjeročnom i na dugoročnom planu. To će podrazumevati jedan planski pristup izradi ili izmeni strategije lokalnog ekonomskog razvoja, izradi lokalnog akcijnog plana. To će posebno da se odrazi na ljudske resurse kao nosioce svega progresivnog na planeti. I vrlo sam srećan što su ti najbolji ljudi koje je Loznica iznedrila ostali u svom gradu, a neki se vratili. I što možemo da budemo sigurni da Loznica polako, ali sigurno dolazi u ruke najboljih koje Loznica ima. Hvala njihovim roditeljima, hvala njihovim profesorima koji su učestvovali u njihovom obrazovanju,
u formiranju divnih ličnosti, hvala im što vole svoj grad. I to je nešto, ako se sećate, kada je premijerka pre par meseci bila, kad smo uručili prvih 18 rešenja, rekla, ovo je model za Srbiju, jer ovo nema nigde ni u jednom gradu. Marljivo ćemo to čuvati, ljubomorno ćemo to čuvati, boriti se. Ja verujem da za tu ideju blanko imamo podršku svih Lodičana. Ja ne verujem da postoji jedan Lodičan koji je protiv toga. Dakle, da se jednom stvari postave na svoje mesto, da ostavimo virtuelnost i neku praznu priču, a da pružimo šansu onima koji imaju što da kaže i koji umeju i mogu mnogo, mnogo toga da urade za bolju budućnost Loznice. To je krenulo i to je više jedan proces koji se ne može zaustaviti. Duboko sam uveren. Obezbedili smo za njih pristojne uslove, oni su direktno konektovali za kabinet gradonačelnika, oni imaju svoje mentore koji ih vode kako na lokalu, tako i sa nivova Univerziteta Beogradskog, tako da ćemo njih kao mlade koji imaju ogromna znanja, ali im nedostaje, jer su mladi, iskustvo, da kroz učešće mentora da ih vodimo i nadam se da će Loznica zaista biti primer dugo, dugo, ne samo u tome, nego da će sada oni te granice značajno pomerati i brže i, rekao bih, mnogo više. Pretpostavljam da u neposrednom kontaktu sa građanima ili preko saradnika do vas dopiru neke sugestije građana, možda zamerke i slično. Koji je to prostor gde bi se još moglo raditi u Loznici na popravljanju kvaliteta života građana i šta je neki vaš plan ako ostanete tu gde ste još jedan mandat? Šta je ono što biste vi prvo uradili? Šta su neki prioriteti? Pored svega što je urađeno. To je, dakle, život. I lični i društveni je jedna beskonačna prava. Nema kraja. Kada uradite jednu stvar, prosto vam se u videokrugu pojavljuju neke nove potrebe. I to je taj točak koji se okreće. On ne sme da stane i on ne sme da šlajfuje. Se malo našalim, kod nas je poznato da ima mnogo onih koji poturaju klipove. Ali mislim da su stvari toliko poodmakle u dobrom smeru i tu ima jako puno. Evo vidite, pomenuo sam mlade ljude, obrazovane. Zaista ponos. Nemojte mi zameriti, nemam neku nameru, nosim neku patetiku ili slično. Ja sam roditelj troje dece. Imam četvoro unučadi. Ja sam lično sa svakim od njih razgovarao. Oni su toliko divni da poželim da ih usvojim. Možda tekom delu je smešno. Ja nemam potrebu, ja nisam od onih koji se bilo kome dodvorava. Ali vidite, mi imamo njih. Dakle, prosto tu se sad otvara mnogo, mnogo potrebe, mnogo nekih novih aktivnosti koje treba raditi, koje se mogu raditi i koje ćemo mi u budućnosti raditi i kad je u pitanju obrazovanje. I kad je u pitanju, pazite, mi moramo mnogo toga da više u oblasti agrara, agrarne politike, poljoprivrede. Mi moramo, recimo, oni nam donose neka nova znanja, donose nam novu energiju, neke nove navike i stil života koji se pomalo razlikuje, recimo, od moje generacije. Pa oni žele ovo što je gospodin Miroslav ili neko od vas pomenuo, hoće da imaju i pešačke staze i biciklističke. Hoće da imaju staze za planinarenje. Hoće da imaju otvoren i zatvoren bazen. Hoće pozorište. Hoće atletski stadion. Hoće teretanu na otvorenom. Hoće dečja igrališta. Hoće bolje obrazovanje. Hoće, razumete. Dakle, vidite sada upravo u tom smeru. Šta je projekcija? Projekcija je pre svega da Loznica ekonomskim snaženjem i jednom dobrom saradnjom sa predsjednikom države i sa vladom, zaista dobije administrativni upravni okrug.
Dakle, da približimo usluge našim građanima i građanima naših susednih opština, jer njihovi životni putevi od Vajkada su vodili preko Loznice. Ovde su se lečili u težim slučajem oboljenja. Ovde su majke rađale decu. Ovde su završavali škole. Ovde su mnogi nalazili posao. Dakle, rešavali egzistencijalna pitanja. Dakle, to. Treba nam nova gradska kuća. Trebaju nam neki novi organi koji predstavljaju uslov taj neki srednji nivo vlasti, inspekcijski. Imamo kasarnu, odnosno garnizon u Klupcima, što nikad nije bilo u istoriji. Bila je kasarna koja je pripadala garnizonu Šabac, ali će biti garnizon kao viši organizacioni oblik. Znači, mi samo uspostavljajući sedište upravnog okruga sa organima srednjeg nivoa vlasti, će imati nekoliko hiljada novootvorenih radnih mesta koji će biti na budžetu države. Što znači, završavajući studije, deca nam ostaju ovde. Povećavamo natalitet, smanjujemo ove negativne trendove, dakle, i to je nešto što je jako važno. Gradska kuća, zatvoren bazen, već ovaj nacionalni stadion, to je već nešto o čemu smo pričali, atletski stadion. Zatim, niz drugih sadržaja koji mora da poprave, recimo, treba nam gradska garaža. Pijaca u ovakvom statusu je pomalo već, da kažem, prevaziđena. Javlja se potreba da se na tom lokalitetu, na jedan savremen arhitektonski način, po uzoru na neke dobre primere, uradi tržnica koja će imati odgovor za potrebe građana isti, ali na jedan sofisticiran način, na jedan pristojan način, kako za proizvođače koji će tu da prodaju svoju robu, tako i za naše sugrađane koji će tu kupovati ono što je domaće, pa verovatno i dobar deo organske hrane koja bi se našla na tim. Dakle, imamo mnogo toga. Imamo definisanje režima saobraćaja. Vidite koliko je vozila, i to ne bilo kakvih, vrlo skupocenih vozila. Definisanje režima saobraćaja. Studiju radi Saobraćajni fakultet u Beogradu. To podrazumeva već postavlja izmena režima saobraćaja, jednostavne ulice, proširenje za obilaznice, zatim definisanje kroz svetleće saobraćajne znakove ili ako hoćemo pojednostavljeno postavljanje semafora, podizanje nivova bezbednosti, postavljanje video nadzora u funkciji, podizanje nivova bezbednosti svih učesnika u saobraćaju na svim prilaznim putevima, iz Valjeva, iz Šapca, iz Zvornika, iz Republike Srpske. Postavljanje video nadzora takođe u ključnim delovima grada, u školama, da pokušamo da damo preventivni odgovor na neka devijantna ponašanja koja su opasna od vršnjačkog nasilja, od različitih ljudi koji ugrožavaju našu decu kroz nasilje, kroz prodaju nekih narkotika, kroz različite oblike koji urušavaju svako društvo. Dakle, evo vidite, to su sve otvorena pitanja koja mora da rešavamo u narednom periodu. I tu je jedna velika agenda o kojoj bi zaista trebalo puno, puno vremena, ali nažalost ovoga puta nemamo baš toliko vremena, ali vrlo rado ćemo pričati. I to će biti, dakle, evo, obzirom da u susret idemo i izborima, je li tako, to će biti nešto o čemu ću pričati sa građanima Loznice. Dakle, mi se poznajemo odlično, jako je važno imati program, jako je važno imati tim, Jako je važno biti dobro konektovan, da nismo sami. Sve ove godine mi nismo sami. Ali idemo ka tome da dostignemo stepen ekonomskog razvoja, da možemo da budemo apsolutno nezavisni od bilo koga. Ali zašto sada ne koristiti podršku i pomoć i svoje države i sa nekih drugih nivoa ili nekih drugih izvora finansiranja.
razvoja grada Loznice. Evo, govorili ste dakle o bezbednosti naših građana. Nedavno smo imali posetu ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića povodom renoviranog objekta policijske stanice u našem gradu. Kakva je njegova ocena kada je u pitanju bezbednost u Loznici, s obzirom da imamo i ova migratorna kretanja, migranti nam ponovo stižu u naš grad? Kako izgledala ta poseta? Bezbednost je jedno stanje koje zahteva svakodnevnu posvećenost i jedan izuzetan rad državnih organa i tu ne sme da se izgubi ni jedan minut ni sekunda. Jer od kako je veka i sveta uvek smo imali one koji su bili nosioci nečeg što je društveno štetno i društveno opasno i što je ugrožavalo bezbednost ljudi ili ugrožavalo njihovu imovinu. Nema demokratskog društva, nema pravne države i ozbiljne države ako nema snažne institucije koje mogu da garantuju ličnu i imovinsku sigurnost. Šta nam nedostaje? Nedostaje nam da možda malo pokušamo da bar malo promenimo i ličnu i kolektivnu svest. Da shvatimo jednu utemeljenu definiciju da je po svojoj suštini bezbednost nedeljiva i da ona pripada svakom od nas. Analogno tome, svi smo pozvani, pa čak zakon i predviđa ako neko nešto prećuti, prikrije i tako dalje, predviđa kao inkriminisanu ili zapravenu radnju koja je sankcionisana. Dakle, u tom smislu, ali opet, je s druge strane veliki zahtev na državnim organima da svojim radom uliju poverenje građanima, da kad građanin se obrati i kada pruži neku informaciju, da ta informacija neće procuriti do nekih kriminalnih krugova, pa da posle on ili njegova porodica imaju problem. Meni je drago, ja se ne sećam da je ministar policije dolazio u Loznicu. Ja se zaista ne sećam, bar u nekih 4, 5, 6 zadnjih decenija, ne sećam se ili možda nisam u pravu. Tako da to jako znači, ono što je važno, to nije bila samo kurtoazna poseta, zajedno smo obišli jedan prelep objekat, objekat koji spada među nekoliko najstarijih, koji je s kraja 20. veka, 1994. godine je sazdan, nekako isto vreme kada i crkva Loznička, tako da je to sad jedan prelep prostor koji će značajno naprediti uslove rada pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, ali isto i građanima kao korisnicima tih usluga. Dakle, očekujem da u ovom periodu se taj stepen bezbednosti podigne. Problem migranata je užasan problem, videli ste i mnogo razvijenih zemalja. Ja nekako, evo već koliko, 7-8 godina intenzivno vodim tu borbu, rizikujući da me neko i optuži zbog toga da sam možda nedovoljno tolerantan ili slično, ali moram da kažem, nema toga, ne samo ja. Svako od nas saosjeća sa sudbinom tih ljudi, njih je golema nevolja naterala da krenu ovim putem. Ali ja sam pre svega pozvan da brinem o interesima građana Loznice, o zaštiti njihovih interesa, o bezbednosti i verujte da i o tome sam pričao sa ministrom i na tome sam radio i radit ću, ali molim vas da samo ne mešamo teze. Dakle, tačno se zna šta je, zašto je ko odgovoran. Kad je u pitanju bezbednost, javni red i mir, kretanje i migranata, njihovo legitimnost i to pravo ima isključivo policija. I ukoliko oni krše naše zakone i propise, nadležni sudovi od suda za prekršaje do osnovnog, višeg i dalje su dužni to rade. Dakle, nemoj da menjamo teze da to treba da radi gradonačelnik ili neko iz gradske uprave. Taj posao radi policija u saradnji sa tužilaštvom, sa sudovima, rekoh već koji. A mi smo tu da im zaista pružimo, kao smo činili i kad nismo imali dovoljno sredstava u budžetu, da kupimo opremu, da im pomognemo. Ona im znači puno, ali verujem kao i svakome, znači mi kao podrška da nisu sami u toj surovoj borbi. Ja ne kažem da je bilo kome lako boriti se u jednom takvom stanju.
Ja bih možda sad preskočio neku temu, ali nešto što mi je palo na pamet, što mislim da je značajno. Možda smo prethodnih, dugi niz prethodnih godina od gašenja viskoze, dakle, pričali i da nam je glavna tema bila, da su glavna tema bila radna mesta. I čini mi se da Loznica polako izlazi iz te priče. I interesuje me da li će i koja je uopšte uloga lokalne samouprave kada je u pitanju zaštita radnika i kada su u pitanju sindikati. Čini mi se da se ta tema nekako nameće kao tema kojom će zapošljavanje u stvari ustupiti mesto. Pa vidite, mislim da nas svaki čovek u ovoj zemlji je svestan i da zna da nema jednog demokratskog društva ukoliko vladajuća elita ne obezbedi odgovarajući stepen socijalne pravde. Socijalna pravda podrazumeva set aktivnosti i aktivnih mera kojima upravo moramo da zaštitimo i radnike od poslodavaca. Poslodavci su već zaštićeni u određenom smislu, ali moramo da ih zaštitimo, dakle, da se borimo za jedan pristojan njihov život, za pristojne zarade, za poštovanje prava radnika, za njihovu bezbednost, za njihovo zdravlje. Ne dođe do nekakve eksploatacije, da se ta siva zona ili rad na crno svede na minimum, ako je moguće, to bude apsolutno nulta tolerancija. S druge strane, da imamo u vidu da, nažalost, nisu svi u poziciji da mogu da prihoduju i da kroz to sebi ostvare egzistenciju. Jedno odgovorno društvo mora da vodi humanu politiku, u tom smislu su neophodne odgovarajuće socijalne karte koje bi tačno definisale koje ljude zaista treba pomoći jer su u takvom stanju da ne mogu da obezbede sebi dovoljno sredstava za život. Nažalost, iako su značajni iskoraci u tom smislu učinjeni, ja lično nisam zadovoljan. Mislim da tu ima prostora još i potrebe da se puno radi. Ne želim i nisam od tih koji okrivljuje bilo koga. Ja uvijek prihvatam da sam ja kriv. Ali, jako je teško raditi lokalne strategije ako u bilo kojoj oblasti, ako još uvijek nemate definisane nacionalne strategije. Dakle, čuli ste, nema tu ikakve tajne. I predsjednik naše države, gospodin Aleksandar Vučić, bezbroj puta je pohvalio mnoge u vladi, ali isto tako je rekao da postoje neki resori i ministri sa čijim radom je ili u potpunosti nezadovoljan ili je u određenoj meri nezadovoljan. I to zahteva, to isto ja mogu da kažem na lokalu, molim se. Kad je u pitanju gradsko veće, gradsko veće je vlada u malom. Ja se nadam, iako sam izuzetno zahvalan svim lozničkim medijima na jednom doprinosu koji daju u pogledu demokratizacije društva, da mnoge stvari budu vidljivije, transparentnije, ono što je dobro takođe je dobro, ono što je manje dobro svidi i ono što je loše takođe da bude izloženo javnosti. Dakle, ali mi moramo da personalizujemo odgovornost. Dakle, na lokalu imamo gradsko veće, imamo direktore, imamo mnoge institucije koji bi morali da rade značajno bolje. Ja verujem da uz snažniju podršku građana ću imati priliku da ono što sam zamislio od prvog dana kada sam ušao u ovaj posao, da zaista dovedem negde uspešno do kraja. A to je da svako odgovara za ono što radi, ako je dobro, neka se zna da je to njegova zasluga, ako je loše, on mora da snosi i političku, i ako ima osnova i neki drugi vid odgovornosti. Jako je loše za narod, da li to bila Loznica ili država Srbija, kriv je, ne znam, gradonačelnik, kriv je predsjednik države, a ostali su zaštićeni. To nije dobro za narod. Možda je to nekom prihvatljivo kao vid političke borbe, ali narodu to zamagljuje oči i štetno, jer od toga mu ništa neće biti bolje. Pa jasno. Evo, čisto dve konstatacije. Dakle, gradska uprava je u stvari donela odluku o osnivanju socijalno-ekonomskog saveta, samo tu
čeka se učešće privrednika koji očigledno, ne znam, ne mogu da se udruže na adekvatan način i naprave neko svoje udruženje, a što se tiče vaše konstatacije na samom kraju, zašto ne i reći, meni ostali politički faktori koji imaju problem sa gradonačelnikom kao personom, šalju poruku da oni imaju nešto lično protiv neke osobe, a nemaju program, nemaju politiku. Znači, ako se sa nekim ne slažeš nešto, ne slažeš se nešto vezano za politiku, a ne lično protiv nekog. Verujem da to i drugi vide. Ono što moramo da kažemo, evo da završavamo emisiju, pred nama su izbori na svim nivoima. 21. juna predsednik države je pozvao sve učesnike u izborima da to bude jedna fair borba i naravno da svi građani iskoriste svoje biračko pravo i izađu 21. juna na izbore. Šta je vaša poruka? Pa tu se nema nešto posebno da doda. Dakle, izbori su jedini način, demokratski način da građani daju jasnu poruku svima nama na političkoj sceni gde nam je mesto. Dakle, da li vide i prihvataju politiku koju sprovodimo, da li je prepoznaju, da li ta politika daje rezultate ili ne daje. I mislim da je to jedini način za bilo kakvu promenu ili za neki novi mandat. Ja sam uvek verovao u sud građana i da vam budem iskren, jedino sam to nekako najmeritornije prihvatao kao nešto validno. Ovo sve drugo je rukovodio nekim drugim motivima, ali mislim da građani imaju u dobroj meri izgrađen nivo političke svesti i možda ponekad treba samo posetiti, ja kažem, kao u životu. Nema to nešto puno se izmisli. Jako je korisno ponekad da svako za sebe porazmisli na sledeći način. Što bi rekli, da se malo okrene iza sebe, jer se prisjeti gde je nekad bio ili gde smo mi nekad bili. Da malo pogleda sada, da vidi kako nam je sada i da vidi kud mi to ide. Dakle, to je nešto, rekao bih, iskonsko pravilo u domenu neke opšte i kolektivne mudrosti. Pogledaj napred, pogledaj oko sebe, pogledaj nazad, pogledaj napred, vidi gde si i onda donesi odluku. To je. Inače, ne znam da li ću to doživjeti. Verovatno nisam jedini koji sanja vreme kada ćemo stvarno u izbornu utakmicu ulaziti sa programima, predstavljati svoj tim i argumentovano potkrepiti taj program da bi neko zaista shvatio da to nije perpetuum mobila ili spisak lepih želja, nego da je to zaista utemeljeno na realnim osnovama. Da po završenim izborima okrenemo se poslu, jedni drugima čestitamo, ako je neko srećno vreme, nazdravimo, čestitamo i da idemo dalje. Najbolji neka idu napred, oni koji tu na tim izborima nisu možda zaslužili podršku, neka se bore na sledećim i to je to. Oni koji izgube podršku, nema što da se ljute. Prosto, ako poštuješ svoje, ne možemo, znate, kad je neko uz mene, onda je dobar. Kad je protiv mene, onda mi nije dobar. Onda mi ne vara ni narod. I ne smemo da dozvolimo. Čini mi se to pojednako opasno. Da manjina na neki način otežava život većini. Ne kažem nešto oštrije. Kao što nije dobro ni nekakav, bilo koji vid jednoumlja. Najbolje je jedinstvo različitosti. To daje najbolji kvalitet. Kada sve naše različitosti pomirimo, harmonizujemo ih u jedan program, definišemo cilj i prepoznamo put ka tom cilju. Takvo društvo opstaje, napreduje.
Ja nosim snažne utiske iz boravka u Kini, 5000 godina drevna civilizacija, jel? Dakle, od svih se može ponešto naučiti. Mi smo jedna mala zemlja, Loznica među 20 gradova po veličini, 22. i 3. po veličini prostranstvu i po broju stanovnika u Srbiji, dakle, nije za pocenjivati. Do juče smo bili Palanka, danas smo grad, ne samo u formalno-pravnom smislu, nego iz dana u dan mi dobijemo sva ona obeležja koje treba da ima jedna urbana sredina koja je prepoznata i normativno kao sa statusom grada. Hvala vam što ste govorili za Lozničke medije, gradonačelniče. Hvala i vama. I zahvalit ću se naravno i kolegama, Saša Trifunović iz Lozničkih novosti, Zoran Živanović, Lotal Media Grupa i Miroslav Mijatović, portal Loznica Info. Hvala vam. Hvala. Hvala. Gradonačelnik Loznice Vide Petrović govorio za Lozničke medije. Hvala vam što ste nas pratili.